Garinča Mario Pavković. Ovdje ga neće mi dočekati, nije naroda vidjeti. Paši mu. Da. Možete fino pozira, braću. Možete tu moja rana, vidjeti. Nije bio tu. Slušao, ako se bilo ovdje, znači roj presutera, a da će biti ekstra borba, ne bi on šal lagal, ne bi se prezutio. Ovo je bilo ekstra borba. Kako mi se ne stalo? Znači, nije medenja, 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 nije